Najavili smo, poštovani gledalci, da ćemo danas imati zaista zanimljive goste u našem prepodnevnom programu i govoriti o temama koje interesuju sve nas i od bitnog su, znači, značaja za funkcionisanje i grada i uopšte naš život. Tako da, dobrodošlicu u naš studio želim gospodinu Ivici Taškoviću, načelniku komunalne policije u Vranju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Vi iz komunalne policije imate posla i leti i zimi, za vas nema odmora, ali tako? Pa kod nas nema pravila, takav je dinamičan posao da mi bukvalno radimo tokom cele godine, 365 dana. Tako je, i noću i danju. Da. Da, na povoda za današnji razgovor ima dosta, a jedan od prvih je, da tako kažemo, jedna redovna vaša aktivnost, ali koja je intenzivirana posljednjih dana, a odnosi se na zauzeće javnih površina. Da nam kažete kako teče ta akcija, imali ste tako neke veće prekršaje, da tako kažemo, i strogi ste primenjujete zakon u stvari. Znate kako, ove godine stav rukovodstva grada, znači gradonačelnika Slobodana Milenkovića i načelnika gradske uprave Dušana Litonovića je taj da nema zaštićenih. Što se tiče tih kontrola, te kontrole su normalne tokom cele godine, ali pošto neki od korisnika javnih površina su ove godine tražili i dobili rešenja za zauzeće javne površine do sredine augusta, neki su dobili do 10. neki do 15. augusta, ta rešenja su bukvalno istekla, fizički još uvijek postoje zauzeće na terenu, mi smo malo pojačali te kontrole iz prostog razloga da te naše sugrađane obavestimo, upozorimo da su u obavezi, ako žele i dalje da koriste javnu površinu, podnesu nove zahteve, dobiju nova rešenja i nastave sa korišćenjem javnih površina. Ukoliko ne žele, u obavezi su da uklone znači fizičko zauzeće javne površine. Normalno imali smo i slučajeva gde su se neki oglušili o tim našim naređenjima pa su morali da budu i sankcionisani. Da, kada pominjate znači zauzeće, tu se misli osim na ugostiteljske objekte na zauzeće prodavaca koji tako na ulici prodaju određenu robu i tako dalje. Postoje različite, to su sve faktički fizička zauzeće, znači nebitno da li se radi o prodavcu lubenica koji su na određenim lokacijama dozvoljeni na teritoriji grada Vranja, da li je to prodaja voća i povrća ispred trgovinskih objekata, piljara, da li je po pitanju ugostiteljskih objekata, znači letnjih bašti, ili su možda ovi, da kažemo, frižderi za prodaju sladoleda, onda one brakice koje imamo za prodaju kokica, semenki i slično. I kako se naši sugrađani ponašaju? Jel možemo dati neku ocenu? Jesu odgovorni ili malo manje? Pa znate kako, mišljenja smo, bar mi na terenu, da su za nijansu odgovorniji, da su shvatili da gradsko rukovodstvo stoji iza svoje odluke, da neće biti povlašćenih, da će morati svi da plaćaju i mislim da ima pomaka, ako ne drugo, same brojke su neumoljive. Dovoljan je podatak, primjer radi, da kažemo da je prošle godine zahteva za zauzeće javnih površina tokom cele 2016. godine bilo 87, a već do sada, do pre neki dan, znači zaključno sa 15. august, bilo 365. To je već, da kažemo, puta 4, otprilike. Da. Kakve su kazne? Rekli ste nam da se one nisu nešto drastično menjale, odnosno da je zakon u stvari promenjen, pa da je sad tu sve isprecizirano. Vršeno je zakonsko usklađivanje, tako da su kazne u fiksnom iznosu. Kod fizičkih lica taj iznos za zauzeće javne površine je bez odobrenja nadležnog državnog organa 10.000 dinara, kod privatnih radnji je 30.000 dinara, kod preduzeća DOO ili OD je 70.000 dinara, to je znači u globali s tim što ima
pardon, izvinjavam se, ima izuzetaka za, za neke slučajeve, to možda ne 30 nego 40 ili ne 70 nego 80, ali su znači u tom iznosu otprilike kazne. Da, i pričali smo, na primjer, da jedan prodavac koji prodaje, ne znam, neku tekstilnu robu ili možda, ne znam, povrće ili voće, za mesec dana bi otprilike trebalo da izdvoji nekih 7000 dinara, a ako ne plati, dobit će kaznu 10. Da, pričali smo za, što se tiče lubenica, znači da. Ne za tekstil, tekstil nije dozvoljen, tekstil sankcionišemo, lubenice, otprilike to zauzeće na mesečnom nivou iznosi negde oko 6-7 hiljade dinara, a kazna je 10 hiljade dinara. S tim što je 7 hiljade za ceo mesec, a kazna je da. U tom trenutku, a mogu da budu i 2-3 kazne dnevno. Da. Jer mi nismo vezani za datum, znači u toku dana, ako postoji prekršaj, možemo i više navrata ispisati za isti prekršaj, prekršajni navrat. Pa je li bilo takvi slučaj? Bilo je. Nažalost, ali je bilo. I je se desilo posle toga da se pomiri sa činjenicom da mora da plati ili ne? Jeste, s tim što se kod nekih naših sugrađana ta svest probudi posle prvog upozorenja, kod nekih posle prve kazne, nažalost postoje, jeste u malom procentu, ali postoje nekih 5 do 10 slučajeva gde se dozovu, da kažem, pameti posle možda ispisanih 5-6 kazni. Tu neki inat izgleda radi. Pa izgleda onaj naš srpski inat. Tako je. Ovih dana su aktuelna i drva. Jel tu ima pojačane kontrole ili je to standardno? To je standardno, s tim što mora da apelujem na naše građane. Obilazeći uopšte teritoriju grada Vranja, komunalni policajci se sreću sa, da kažem, slučajevi su ekstremni, od onih koji stvarno imaju razumevanja pa odma, tako reći, u tom trenutku kada im stignu drva, ista istovare i unesu unutar svojih dvorišta, do onih koji istovare drva na ulici, na kolovozu i jednostavno ne obraćaju pažnju na to narednih 2-3 dana. Znači, ekstremni su slučajevi, od onih koji su stvarno poštuju odredbe i propise, do onih koji se ponašaju kao da je to njihovo. Da podsjetimo, kakve su tu kazne i koliki je rok da se drva unesu unutar dvorišta? Tu su kazne 10.000 dinara, rok je 72 sata, odnosno 3 dana. Uvek gledamo da budemo tolerantni, da znamo da većina tih naših sugrađana su i penzioneri koji čekaju penziju, pa da onda plate da im neko iseče i unese ta drva, tako da imamo razumevanja, ali zato i apelujem na građane da i oni imaju razumevanja prema nama i da jednostavno svi živimo u tom gradu, moramo da poštujemo neke norme, ne drugo. Što se nas tiče, mi jednostavno, nebitno da li postoji to zauzeće tog ogromnog drveta koje je istovareno na kolovozu, postoji druga opasnost, ne daj Bože da se neko slučajno povredi motorom ili vozilom, udari u ta drva noću, pogotovo u onim delovima grada gde ne postoji ulično osvetljenje. Ako dođe do telesnih povreda, isti taj povređeni može sutra da tuži vlasnika, pa će ta drva da koštuju mnogo, mnogo skuplje. Iz tog razloga, znači, da zaštitimo i bezbednost naših građana ujedno i da nam grad koliko toliko bar izgleda lepše. Da. U toku ovog leta pojačane su i kontrole ugostiteljskih objekata i to je akcija koju je pokrenulo gradsko rukovodstvo i koja neće prestajati ni sa završetkom, da tako kažemo, ove letnje sezone, nego će se nastaviti. Jeste, na inicijativu gradskog rukovodstva je ta akcija pokrenuta i akcija traje intenzivno, iz vikenda u vikend, trajaće celog leta, znači i avgusta meseca i septembra. Pravo da vam kažem sad, u ovom trenutku, iako sam bukvalno u svim tim akcijama uključen, ja ne znam do kada će tačno trajati te akcije. Znači, moja neka saznanja da će sigurno trajati i tokom celog leta, možda i deo jeseni. Skupštinskim odlukama je propisan rad ugostiteljskih objekata i ove godine se baš
vodi računa o tome, dokoliko mogu da rade ugostiteljski objekti? Ugostiteljski objekti mogu da rade u dane vikenda od 15. juna do 15. septembra sa muzikom do 00, a radno vreme do 01, nedeljom i ostalim radnim danima muzika do 23, radno vreme do 00. Mogu da kažem da evo, imali smo jednu akciju sad u subotu, ja sam isto lično prisustvovao, iznenađen sam u pozitivnom smislu, većina vlasnika ugostiteljskih objekata se pridržavaju, tako da verovali ili ne, mi smo bukvalno obišli celu teritoriju grada Vranja, mi smo našli samo tri ili četiri objekta koja su još uvek radila. Znači, u jedan sat je sve bilo zatvoreno. Da, osim ta tri objekta. Da. Osim te kontrole radnog vremena, tako kažemo, vrši se kontrola radnika i svih ostalih stvari koje to su... Je, ja se izvinjavam, zaboravio sam da napomenem, to je združena akcija svih republičkih inspekcijskih službi i svih gradskih inspekcijskih službi. I policije. Komunalne policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Znači, to je jedna združena akcija, da ne nabrajam, znači, to su sve moguće inspekcije, tu su inspektori iz MUP-a za strance, znači, kompletna jedna sveobuhvatna kontrola. Za narkotike, za sve. Za sve. Šta ste sve nalazili, ja sme da se kaže? Pa, svašta. Ipak, ja se ne bi... Vi za svoj deo. Za naš deo postojalo je... prekršaja po pitanju puštanja muzike posle propisanog vremenskog perioda ili prekoračenje radnog vremena. A su upoznati vlasnici sa ovom poslednjom skupštinskom odlukom o nivou buke? Jesu. I poštuje se uglavnom. Da. Da. Pa, osim ovih, kažem, znači, uvek ima neko ko strči. Pa, šta da se radi, mi ne bismo bili Srbi kada ne bi bilo takvih primjera, ali pretpostavljam da je to situacija i u ostalim zemljama, uvek ima neko ko želi da se izdvoji iz mase, pa makar i na negativan način. Ali to izdvajanje, verujte mi, nije baš jeftino. Koliko to košta? Pa, sve zavisi koliko prekršaja se uoče na terenu i svaka znači, inspekcija iz svog domena pokreće prekršene naloge, tako da ne bi želeo da se nalazim u koži bilo kog vlasnika u takvoj situaciji kad vam bukvalno u 5 minuta uđu 10 inspekcija, dovoljno je svaka treća da nađe nešto, a kazne su od 50.000 pa naviše, nije malo na ovo vreme. Kako da ne? Da. Zaista je značajna suma. Vi ste početkom ovog leta imali dosta intervencija što se tiče zmija, odnosno gmizavaca, i nekako se stekao uvid da je ove godine nešto bilo više tih gmizavaca, ali u stvari uobičajena situacija, jednostavno smo samo redovno izveštavali o njihovoj pojavi, a sasvim je isto kao i ranije godine. Pa to je možda malo što je ove godine, da kažemo, ta neka uobičajena, taj neki uobičajeni prirodni proces zakasnio, pa su gmizavci krenuli, što se kaže, intenzivnije u jednom periodu. Eto, videli ste, znači, maj, jun mesec je bio baš po tom pitanju, imali smo intervencije, pa i nekad i po 2-3 dnevno u jednom danu, evo, zadnjih mesec dana, ne znam da li smo imali jednu. Iz tog razloga smo došli na jednu ideju, mi iz komunalne policije, čisto da kažem na neki način malo približimo i pojasnimo sva ta dešavanja u vezi sa gmizavcima našim sugrađanima. Mi smo organizovali samo inicijativno, normalno uz saglasnost gradskog rukovodstva, odnosno načelnika gradske uprave Dušana Ritonovića, dobili smo saglasnost. Organizovat ćemo sad u subotu na gradskom šetalištu ovde kod OTP banke u periodu od 20 časova do 22
nešto na, da kažemo, ajde, na temu edukaciju stanovništva zmije Srbije, koje sve zmije možemo naći na našoj teritoriji, kako se u tim trenucima ponašati, ne daj Bože ako dođe do ujeda, kako da reagujemo. U pomoć smo pozvali i vladicu iz udruženja Poskok, znači zajedno sa udruženjem Poskok biće održana ta edukacija zmije na teritoriji Srbije. Biće tu, da kažemo, jedan onako improvizovani štand gde ćemo izložiti 5-6 različitih vrsta gmizavaca. Građani će moći da priđu, da vide te zmije. Biće dozvoljeno deci, normalno, i starim građanima koji žele da se slikaju normalno samo sa zmijama koje su neotrovnice, da odmah napomenem, znači neće biti dozvoljeno slikanje sa otrovnicama, samo sa neotrovnicama, dok će otrovnice biti upakovane, da kažemo, u onim plastičnim posudama, da ne bi mogao niko da dođe u dodir sa njima. Biće tu i naši prijatelji iz Zavoda za zaštitu životinja iz Beograda i Niša. To smo sve, da kažem, organizovali na jednoj drugarskoj bazi. Grad kao grad nema nikakve izdatke, nikakve troškove. To što ćemo, da kažemo, za tih 2 sata da potrošimo koji kilovat struje za osvetljenje, i to je A planirano je da bude u večernjim časovima od 20? Od 20 časova uveče, negde subota, neradni dan, mislim da će biti lepo vreme, tako da svi koji se šetaju u tom periodu od 20 do 22 moći da priđu, da se informišu sve što ih bude interesovalo po pitanju zmija, da li ih interesuje nešto po pitanju otrovnica ili neotrovnica, kako postupiti u određenim situacijama. Znate kako, kod nas još uvek važe neka, da kažem, predrasude neke, da, naš narod je takav, kažu, zmija čuje, zmija uopšte ne čuje, zmija reaguje na vibracije. Znači, dovoljno je samo ako, kad primetimo zmiju, da se vratimo 2-3 koraka unazad, ona će nastaviti svojim putem i možemo bez problema da izbegnemo nemili događaj. Ali ljudi nisu upoznati i malo poznaju koliki je taj procenat, veoma je mali, koji znaju koja je zmija otrovnica. Kada vidimo zmiju, uglavnom se prepadnemo i više i ne gledamo. Pa to su neke predrasude koje mi, eto, ovim putem želimo bar ovakvim jednom, da kažem, jednim dešavanjem da razbijemo te predrasude kod naših stanovništva, da jednostavno shvate da nije baš tako kao što mislimo, pogotovo što mi stariji smo dosta krivi, prenosimo mlađim naraštajima odmah tu urođeni strah, i onda se deca od malena odmah plaše, a nisu ni shvatilo o čemu se radi, da li je svaka zmija opasna, kako reagovati i kako se ponašati u tim situacijama. Verujem da će ovo biti korisna edukacija za sve one koji u subotu budu bili na gradskom šetalištu od 20 sati. Hvala vam što ste bili gosti televizije Vranje i što ste nas upoznali sa vašim aktivnostima. Naravno, valjda su naši sugrađani i shvatili neke od apela i da će prihvatiti nešto od sugestije koje ste im udelili, da tako kažem, i da vam neće praviti problema na terenu. Hvala vam na pozivu. Hvala. Bio gospodin Ivica Tašković, načelnik komunalne policije u Vranju. Poštovani gledalci, ostanite i dalje uz naš program.